Ćao svima, evo nas u novom videu u kojem ćemo vidjeti šta ću biti uraditi s obzirom da mi je napisao da je danas veliki dan, što je jako creepy i može značiti više stvari. Inače, što se tiče one bolesti iz prošlog videa, nije mi ništa zato što sam prekratko držao onaj špric i nisam bio toliko u dodiru sa onim supstancama. Nosio sam rukavice skoro sve vreme. Jeste da sam nekih 10 sekundi golim rukama držao onaj špric, ali ništa ne može da mi bude, barem tako kažu svi sajtovi na internet, i da nikako ne možete da dovedete sebe u opasnost ako ste u direktnom dodiru sa takvim hemikalijama manje od 1 minuta. Ja sam sigurno bio manje od 1 minuta u dodiru sa njima, tako da mi sigurno nije ništa i bezbedan sam. Inače, ako želite pozdrav, zapratite me na Instagramu i ja ću u sljedećem videu pozdraviti neke od vas. Tako da ja ću uključiti 2 kamere i iz 2 ugla ću snimati i vidjeti da li će u biti sada nešto raditi, pošto je napisao da je danas taj veliki dan. I ne znam šta je mislio po time, ali iskreno uvek će mi biti upaljene kamere i vidjet ćemo šta će on tačno raditi i da li će uopšte nešto hteti da uradi ili samo želi da me još dodatno zastraši. Ok, znači kao što sam im rekao, ja ću držati ovu glavnu kameru i sljedeću jednu akcijnu kameru što sam pre koristio za facecam, koja je dosta loše kvaliteta, pogotovo u lošim uslovima osvjetljenja, ali eto, ostavit ću i nju za svaki slučaj da imamo više kadrova. Ja ću snimati bukvalno skoro ceo dan i pokušat ću da uhvatim nešto ako uopšte bude nečega bilo, tako da vi ćete vidjeti svakako, ja se vama verovatno više neću javljati.